Sada ćemo se suočiti s jednom od najraširenijih ljudskih fobija. Imaš najopasniji posao na svijetu. Pa ne, bi baš rekao da je najopasniji. Daj molim te, uzgajaš otrovne zmije. A dobro, uzgajam gmazovo, između ostalog i otrovne zmije. Pokaži mi najotrovniju zmiju ovdje. A nije tu, najotrovnije zmije dole, to je crna mamba, recimo tu. A ovdje u principu su neke vrlo blago otrovne, recimo to tako. Što znači poluotrovna zmija? Ako me ogrize... Ne poluotrovna, nego blago otrovna, znači nije jako otrovna, recimo ko poskok hrvatski. Dobro. Bez obzira što ono kao najopasnija zmija je u Europi, ali na nekakvoj svjetskoj razini ne smatra se jako... Što ako me ogrize ovo blago otrovna zmija? Blago Za mene otrovna. to isto, poskok ili blago otrovna? Da, natekla bi ti ruka u svakom slučaju, bolilo bi te i tak dalje, ali ne bi... A imaš protuotrov? Za neke zmije imam, da. Gdje ga čuvaš? U frižideru. Ajmo onda prvo sa zmijama. Dobro. Hoćemo vaditi? Ove tu nećemo ništa vaditi od zmija, zato što su ono su sve otrovne zmije. Ne mislim, mogu ja vas kukom izvaditi. Poluotrovne. Da, ali ne blago otrovne, nema poluotrovne zmija. Znači one jesu otrovne, samo nisu, znaš ko što recimo pčele, osak te ugrizu, ti natekne ruka, imaju nekakav otrov. Tako i ove zmije imaju otrov, samo ne spadaju u smrtonosne. Jesu li brze? Ne, ove nisu brze. Koju ćemo vaditi onda? Od ovih tu nećemo ništa vaditi. Tu možemo recimo vaditi ovog varana velikog. Njega mogu izvaditi, njega čak mogu staviti tu na kauč. On je opasan? Ne, nima, on može podragati slobodno. Ima čudan jezik. Neće ti ništa, slobodno. Dobro. Njega jako dugujem. Što je s jezikom? On s jezikom istražuje, mogu ga tu staviti na kauč. Pas će se vjerojatno maknuti, jel... Ajde, i tamo. Ukipio se čudno. A što jede? Između ostalog i miševe. Jede jaja, jede velike kukce, sve što je na bazi mesa će on jesti. Za razliku od zmija, koje kad preslače kožu, presvuku u komadu kožu, gušteri se ovako u komadima. Da. Vidiš, recimo, tu mu je nova koža, a tu mu je još malo ostalo stare. Vidiš ovo tu. To ćemo isto viš ovako. Vidiš ovo ti je komad kože od guštera. Ti uživaš dok radiš to? Naravno. A kako se on štiti? On? Da. On ti se dosta s repom brani. Znači on može baš s repom onak zamahnuti i lupiti te jako. Boli? Boli. Može boliti. Taj jezik je toliko... Da. Oni ti isto koji zmije, u principu imaju taj poseban jezik gdje onda skupljaju informacije. Viš sad ja recimo njemu ovak stavim ruku, viš onda će on isplaziti jezik da, ili bilo šta da mu dam, da on misli, ne znam. Blin. Da, neće ti on ništa s jezikom, ali... Molim? Zatvori oči. Da. Sviđa mu se, da? Voli se on mazit. I gušteri, znači i varani, oni za razliku od zmija imaju kapke, znači oni mogu zatvoriti oči. Jako puno ljudi ne zna da ti gušteri, odnosno i varani, znači imaju uši. Oni ipak čuju, viš ovo tu sa strane, ove dve rupe, to su mu uši. Ovo tu. Bojiš li se? Kaj, Marija? Odvratno. Živjela sam u Meksiku pa smo ih imali u WC-u. Gazila sam ih nogama, a sad ćemo hraniti guštere sa kukarača. La kukarača. Idemo. Evo ti. Hoće da ga ja malo... Ne. Želi sve. On ga ima u ustima i sad umjesto da jede ga, on sad gleda gdje je drugi. Ja sam mislila da oni jedu voće. Ti si više. Pusti ga. Već, ni progutat ga, već... Nije gladan, jel? Je. Ali je pohlepan. Ima jednog u ustima i sad bi on još jednog. Sad ću nahraniti. Ajde. Čekaj, sad je moram brzo dati drugom. Gle. Još su dva. Čekaj. Sva sam se preznojila. Ovo ti ne treba. Hoćeš? I sad ćeš imati kukaraču doma. Prosti. Evo. Idemo nahraniti krokodila. Dobro, evo te. Ajde. Nije gladan. Jeo je ribe prije 2 dana, ali... Da, moraš paziti. On ti se baci. Užas! Tak, a ako me zgrabi prst, ako zgrabi, ja znam da onda ovako počne vrstiti, jel? Da, on bi to... Vrti. Blizu nam je Vinogradska, pa bi išli u bolnicu odmah. Zajedno s krokodilom. Da. Neven je otišao ovdje. Šta je to? Odvratno. To se prodaje sigurno. Tak, warning, beware of poisonous snakes.
Ovo je kraljevski piton, Kraljevski, to ne zvuči. ali je... Dobro, kao kraljevska kobra. Da, nije, zato što su ga kraljevi imali u Africi, Dobro. zato su je kraljevski. Stišće jako, da. Ali ovo je, to se zove leucistik, Mhm. recimo, laički. Ko da je albino bi bio žuti, a ovo je bijeli cijeli. Ima tak plavkaste oči. Što jede? A miševe i štakore. Okej. Ne. A ga stavimo oko vrata, hoće li me stisnuti? Ne, nećete. Mislim sad malo hladan, ali viš, tak. Sam će tak stajati. No, jak I on je jako miran, on se ne kreće puno. Ja osjećam da kreće. Ma dobro, kreće se možda, ali tu neke vidi sustav. Kraljevski piton je ne raste jako veliko, on ne raste ovako na metar i pol, to je njihova maksimalna Dobro. veličina. Ne? Ali oni mogu ubiti čovjeka, ovako kad te stisnu sa svih strana. Mm. Samo u filmu? Jako veliki da, ali to onak ima dvije vrste pitona koje mogu biti jako velike. I Čuti, opet ne onak mogu ubiti stišću pa bilo ti kosti- koga. pa ti kosti Mogu pokvare. jako malog čovjeka ubiti, ne mogu baš odraslu osobu, jako teško da može A piton. tko može ubiti ovako kad te stisne? To Anakonda? može anakonda ako je izrazito velika ili recimo taj mrežasti piton ako je izrazito veliki. A što trebaš raditi ako te mota anakonda? Moliš Boga da još neko tu, da ti pomogne je skinu za To jest sebe. ne mrdat se Da, ne. No, dobro. Jako mi se sviđa. Da. Ova tu to je kukuruzna zmija iz ovoga... Opa, viš kako. Izvoli. Čekaj, samo sekundu, šta se sad dogodilo? Viš, ja sam je Ugrizao malo... te? Nije me ugrizao, ja sam se cimnuo. Ja sam se... Dobro. Zamisli da ovako hodaš po šumi. Dobro. I sad ti to traje. Koliko dugo? Da, dugo. Koliko dugo? Tjedan dana? 15-20 minuta. Ti što na njega sad kao davi, ona misli da ga je ona udavila. Ali puštaš žive miševe kod njih? Ne. Zašto? Sve hranim sa mrtvim miševima. Koje je najopasnije mjesto na tijelu za ugriz? Dakle, najopasnije mjesto ti je recimo vrat. I to ako te tu ugrize, otrov ti vrlo brzo dođe do srca i krene ga se pumpat po cijelom tijelu, to je daleko najopasnije. Dobro, i čula sam da ako te ugrize onda moraš Ne, suslati ne, krpona pljuvati. ne, to je samo u filmovima. Stvarno? Da, Da 50% otrova možeš Ne, toliko možeš, isisati? Ne, ti je ona kad te ugrize, ta otrov tak brzo uđe i toliko brzo krene po tebi da ti to samo... Čekaj, onim ako starim razrežeš kaubojski nožem film, i ništa, ma pustiš krv. Ako ideš rezat to, onda ti još više te, ono, koji kad se porežeš ti krvotok brže radi, znaš, da bi se ta rana zatvorila i onda još više štete napraviš. Ako me ugrize u šumi negdje, U šumi ako te ugrize smijeha niš, moraš ići u bolnicu. ne mogu ovo raditi. Ne. Sad sam razočarana. Ovo je crna mamba. Ona je isto jako velika, ona ima preko 2 metra, sad tu ona je strahovito pametna zmija, strahovito je brza, znači ona, sad ću vidjeti. Neće ona sad izaći, ali viš kako ima reakcije. Ono, ako ja neke ovak tu, onda... Nema proto otrova, ide otvarati. Pa ne, neće ona sad napast. Ako ide napadat, onda će iduća scena biti u bolnici, ne? Bo isto mogu, viš, Što mogu samo reći, završi? one mogu jako velike narasti. One mogu preko dobro. 2 metra narasti, 3 čak. Kakav je to mišić? Mhm. Što oni jedu? Isto, glodavce, razne. Aha, znači ovak stišću? Ne, ovo sad ona samo ide po meni ko po drvetu, nije da me... Aha, baš je Znači lijepo. ona ide stiskat samo nešto što može pojesti. A ima zube? Naravno, sve ti zmije. To se realno može ugristi. Da, može. Koja je najopasnija zmija u Hrvatskoj? U Hrvatskoj je najopasnija zmija poskok, to su ove... Imaš i poskoka? Imam. Oni su sad, znači u hibernaciji ova soba je poprilično hladna, evo sad je tu 15 stupnjeva i tu su 2 poskoka. Dobro, ako se sretnem sa ovom Ma zmijom, ništa, zmija ti bježi. kako treba reagirati? Samo da pustiš da ona Ako mi je tu? Samo ti stojiš kad zmija skuži tebe, ona će bježiti od tebe. Znaju li Za padati fitiljo? sa granom? Ne. To se zna desiti zato i poskok dobije ime poskok, zato što u rano proljeće i u jesen, kad je tlo hladno, onda poskoci znaju biti na granama, da se što prije zagriju. I onda su znaju pastiri, recimo, kad bi hodali, onda bi on kao spao sa zgrane da pobjegne. Jer tu je dobio ime poskok. Ovo su bebe od, sad već još malo pa će imati godinu dana. Otrovna ili ne? Otrovna? Ali ne, Što? to su ove male, tu ne narastu jako velike. Da li je otrovna? Može Da, ugristi ali sada? može naravno, da, sad ako staviš baš prst će te ugristi. Ali nisu brze, znači ne skaču, znači ovak na granama, onda najčešće ovak imaš setup da ima tak nešto malo za popese, ovo posudu s vodom
i to je to. I onda kad naraste malo veća, onda ću je staviti u terariju. Koliko dugo uzgajaš zmije? Prvu zmiju sam imao sa 7 godina, ali recimo ovu kolekciju koju sad imam sigurno već 30 godina. Mislim, to se mijenja naravno, ali 30 godina recimo već. Evo, ja se ne bojim više zmija. Hvala ti što si me pozvala. Baš mi je drago da sam te riješio tog straha. Vidimo se na izložbi. Vidimo se na izložbi.